domaćini iz okoline Aleksisa zahvali se kako u njegovoj kući nema labavo. Njegova žena uvek mora da mu spremi vruću vodu. Pa Bogu komšija, šta će ti stalno vruća voda? Pa nisam valjda lud da perem sudove sa hladnom vodom. Diploma. U jednom preduzeću su stalno govorili samo o diploma. Jednom radniku sve to dosadilo, pa na jednom sastanku ustade i poče da recituje. Imam školu za šotana, sada učim za gusana. Kad završim za gusana, upisat ću za ćurana. Od ćurana učit ću za ovna, a onda ću s jarca na magarca. I dok stignem da učim za vola, bit ću star i šta će mi škola. Čarapa. Ode kum kod kumova u goste, a ovi ga zadržaše na ručku. I tek što uze kum da sipa čorbu, zahvatio i dečiju čarapu. Kada vide, kuma kumu reče: lepi kume, pazi, tu je negdje ona druga, celo jutro traži. Hvala. Maksim Kostić, mislim da ste pogodili unuk Zdravko. Ja sad pozivam Gordanu Simić, doktorku. Rad u Crvenom krstu, znači jedan poseban deo Zdravkovog života. Izvolite, Gordana. I od mog prvog načelnika, doktora nauka Milisava Miloševića. Kad radite u velikom gradu, našem carskom gradu, kad radite jedan poznat posao, onda možete da se znate i indirektno i direktno. Od Zdravka sam dobila jedan poseban poklon, to je njegova zadnja knjiga, i ona je bila inspiracija za ovu neku moju priču večeras. Na poseban dan, danas je sedmogodišnjica mom ocu, a njih dvojica su se po prirodi posla poznavali. Iz ove knjige izdvojila sam dve stvari, pa bih počela sa ovim. Kaže, čovek nikad ne umire, on se samo vraća među svoje. Na to moj komentar, fizički vraća se precima, a duhovno, tu, negde ovde, među nama, u srcu, u mislima. Večeras za mene je posebna draž, što sam uvrštena u ovaj omaž. Za sećanje Zdravka Kostiću našem, hvala na ovolikom prisustvu vašem. Ogromna mi je čast što sam ovde sada, zahvalnost porodici Kostić veća, mada mislim, bato, da slučajnost nije što se duh naših očeva večeras ovde vije. Ovo je skromna vrlina moja. Zdravko naš, bila je sposobnost tvoja da u momentu, svakom trenu, za čas nađeš rešenje, utehu, spas. Da je fizički sada sa nama, poklonio bi cveće damama. A viceva šala, stihova rima, vama prisutnima, ovde svima. Najveće Zdravko tvoje su radost, bila deca, velika i mala, za mnoge si poklonio mladost, zato ti od srca hvala. Ne znam, možda je ovo malo smeli moj pokušaj da interpretiram ili da imitiram našeg Zdravka Kostića, prvenstveno mislim vašeg, poštovana porodica Kostić, a našeg, mislim na sve nas ovde, na sve one koji su bili sprečeni da večeras budu sa nama, na sve njegove prijatelje, saradnike iz jedne velike porodice Crvenog krsta bez granica,
kome je on pripadao od svoje 9. godine, u kome je radio u najtežem periodu 1991., 1992., 1993., 1994., 1995., 1999. i na našu veliku žalost u najlepšem mesecu preselio se u večnost. Maksimalan, zna se zašto, tu je maksimum. Uvek elegantan, zna se opet zašto, tu je gospođa Kostić. Akcijaški radan, fizički spreman, nasmejan, sa vrlinama koje plene, jednostavan, sa posebnom njemu svojstvenom karizmom. Zdravko, ma gde da si sada? Duboko verujem da si u rajskom carstvu, da svojim šarmom i dosetkama mnogima pružiš utehu, uveseljavaš neke šalama koje si predano sakupljao nama ostavio, a sa svojim kolegom, prijateljem, saradnikom, takođe našim, Miomirom Harijem Ristovićem, na izmeničnim besedama skraćujete beskonačnost vremena. Svoje izlaganje bi završila sa još jednom izrekom. Ako hoćeš slavu dočekati, onda nešto moraš i za istoriju ostaviti. Legenda Crvenog krsta, veliki pisac, novinar, dobar čovek, mislim da je ušao u istoriju Kruševca, ušao u istoriju Srbije, a možda i dalje. Da prerano je otišao, slavu dočekao, možda nije, možda se varam, možda nije pokazivao, ali zato smo mi tu, zato je tu Bata, zato je tu Maksim. Hvala. A sve ovo ne bi moglo da bude ovako, da nije bilo mog druženja sa Zdravkom i sa Harijem. Hvala im. Hvala, Morganin. Ja bih sad zamolila Marka da čujemo zdravicu koju sam ja našla još jednom rukopisu, zapravo zdravica o oproštaju, i ona se nalazi u Bajalicama kruševačkog kraja. Izvoli. Kad se dižu zdravice? Za oproštaj. Uzme se vino i sipa u malu čašicu za rakiju. Osoba koja će uputiti zdravicu za osobu koja traži oproštaj, pođu zajedno do mesta gde se nalazi šip, odnosno kolac, drvo glog ili drvo kale. Osoba koja upućuje zdravicu obuče se u čisto odelo i kada dođe do mesta koje je izabrala, šip, glog ili kalem, klekne, pomoli sud Bogu i poziva vile bilogorkinje. Oj vile, sestrice, ja se vama molim i klanjam da vi ovoj osobi pored mene oprostite ako je ta osoba nešto zgrešila. Zatim se stavlja čašica sa vinom pod šip, kalem ili glog, a sutradan se dođe ujutru, pre sunca, da se vidi šta ima u čaši. Ako ima nešto u čaši, to je vez da su vile uvažile zdravicu i ovoj osobi oprostile grehe koje je imala. A ako nema ništa, to je znak da nisu oprostile i posle izvesnog vremena zdravica se...